U ime grada Beograda želim da poželim dobrodošlicu novom francuskom ambasadoru Pieru Košaru, kome ovo danas prvi zvanični dan na funkciji, pošto je juče predao akreditive predsedniku Republike. I sasvim sam siguran da će u njegovom mandatu odnosi Francuske i Srbije biti još bolji i da će Beograd nastaviti da sarađuje sa Francuskom, jer poslednjih 10 godina odnosi Francuske i Srbije su se resetovali na nivo od posle Prvog svetskog rata i mi smo veoma ponosni zbog toga. Ja kao neko ko zaista voli Francusku, srećan sam što smo konačno ponovo imamo one odnose koje na dva naša naroda zaslužuju. A zašto naši odnosi treba da budu takvi kakvi su danas, najbolje govori Prvi svetski rat. U tom Prvom svetskom ratu u kome su zajedno ratovale rame uz rame Francuska i Srbija, Srbija je izgubila skoro 1.300.000 stanovnika. Izgubili smo 28% ukupnog stanovništva, odnosno preko 60% muške populacije. Takvu žrtvu nije podnela ni jedna zemlja u Prvom svetskom ratu i zato mi se sa ponosom sećamo naših junaka koji su doneli slobodu te 1918. godine. A te slobode ne bi bilo da nije bilo velike pomoći Republike Francuske, da Francuska nije poslala svoje brodove po srpsku vojsku izmučenu koja je 1915. godina stigla na obale Albanije i da francuski vojnici zajedno rame u rame sa srpskim vojnicima nisu probili Solunski front i oslobodili prvo Srbiju, a zatim naravno posle toga došlo je i do kapitulacije Nemačke. Prema tome, naše prijateljstvo izvojeno je krvlju u Prvom svetskom ratu, gde smo ratovali rame uz rame i zato odnosi Srbije i Francuske nikada ne mogu da budu odnosi, obični odnosi između dva naroda, to su odnosi između dva bratska naroda koje su svoje prijateljstvo zapečatila u Prvom i verovatno najvećem svetskom ratu. Tako da se mi posebno sa ponosom sećamo francuskih heroja, oni su sahranjeni ovde, koji su dali svoje živote za slobodu Srbije i oni su sećanje na njih kao i na srpske heroje najveći zalog srpsko-francuskog prijateljstva, koje danas afirmišu veoma uspešno dva predsednika, predsednik Vučić i predsednik Makron.